Ne možeš znati bez pesme. Ne možeš znati bez pesme koliko stihova baš tebi pripada i koliko godina živiš u meni. Kako bez pesme da naslutiš, da te dozivam rečima u kojim te još nema. Sa zidah čudesan grad koji još uvek niko ne posećuje, koji niko nije osvojio. Taj grad je mera tvoje stvarnosti, dok te još u njemu nema. Po širokom moru svojih misli plovim ka tebi. Još uvek van zdrave vode, koja te izjednačuje i spaja sa mnom, a sudi oko mene. Bez pesme, kako da te prepoznam? Ja nisam budan kad ne sanjam. Svetlost uočena u tim očima je početak putanje mog sna. Te oči, što ih video nisam, a znam. Iz dubine dolaze i krijumice oko mojih usta kruže davno prebolele reči, rešene da te zavole kroz pesmu. I ja sam rešen da te na isti način dokazujem, svojim krvotokom punim ptica. Ne možeš znati bez pesme da te znam. Kad mi pokazuješ da postoji nada, da sopstveni početak opet može da se desi i da zakasneli putokazi ka njemu imaju obzira za potrošeno vreme. Sve što zavolesmo već je voljeno u dodirima naših moždanih munja. Kad nedostižna svetla nam se pomešaju, budi moje rođenje puno poezije, savršen razlog da više ne pišem pesme. Prisvojena si budućnost sa silnim rasponom krila i poljupcem od koga svet nastaje. Ali ne možeš bez pesme da poletiš. Kod tebe je sloboda nadmoćna. U borbi za nju, na prvim linijama fronta je ljubav. Još malo i bit će me više u tebi. Od slova do slova, reči prevedene na govor srca, pomirit će te sa svojom slobodom.